potraga za srećom. Šta biste vi to rekli kad nas neko zapita šta je to sreća? Može li se ona naći, kupiti, pokloniti? Može li se staviti u džep i poneti sa sobom? Može li se sačuvati u nekom tajnom kutku? Kako da je nekom pokažemo, a da nam ne pobegne? Da li treba da je ljubomorno čuvamo za sebe ili da je sa nekim podelimo? Naš drug Mladen je odlučio da potraži sreću i da pronađe odgovore na ova pitanja. Pomislio je da mu prijatelji mogu pomoći. Da? Zdravo, imate li sreću? Sreću? Pa ja ne znam šta je sreća. Marko i Jaren su odlučili da svuda potraže. Kako izgleda ta sreća? Da, to nije nešto nevidljivo. Hvala, potražit ću negde drugde. Hej, stani! Našao sam ovaj šali kapu ako ti treba. Ne, ne, nije to sreća. Da li ti imaš sreću? Sreću? Ali ja imam ovo mleko ukusno i zdravo. Izvoli. Meni ne treba mleko. Kako si? Da nemaš možda sreću? Imam ovo uže ako ti treba. Ma kome još treba uže? Da li prodajete sreću? Ne. Mi ovdje prodajemo slatkiše i sokove, ali sreću ne prodajemo. Mislim sreće da se ne kupuje. Hvala, doviđenja. Šta mislite, da li ti nam ti sreću? Hajde da ga platim. To smo mi smo hteli da vidimo da li si našao sreću. Ne vredi, odustajem. Hajdemo kući. Bravo, Kostojević, šta radite ovdje?
Mi smo pošle da nađemo beba i izgubile smo se. Hladno nam je, gladne smo i hoćemo kući. Mi ćemo vam pomoći. Evo vam kapa i šal da se ugreje. Evo vam popite ovo mleko pošto ste gladni. Ja ću sakupiti ovo drvo da vam ponesem. Hvala mnogo što se naišli. Ko zna šta bi bilo sa nama. Tada su dečak i njegovi prijatelji shvatili šta je sreća. Pronašli su je. Sreća je kada pomognemo drugima u nevolji.